Evo, danas smo se okupili da opečemo slavsko prase. Slava je posle, pa da nismo premazali mašće. Evo ga, gazda od prase. Prase nije veliko, 40 kg žive vage, na svoj prilici 30 kg na ražnju. Izdržat će do srede, to je 2-3 dana, ako Bog da. Da. Nismo snimili krvave detalje pripreme, to je ubijanje ovog kućnog ljubimca. Evo, stiže sledeći kandidat za razvoj. Prase polako vrti. Ne znam kako bi mogu da snimim miris ovog prasa. Evo, danas smo se okupili da opečemo